Ma zvali su me ljudi bliski Dinamu u par navrata kad sam se vratio, kad sam se vraćao iz Saudijske Arabije, kad sam dolazio tu na posudbu, u biti u dva navrata, kad sam dolazio na posudbu iz Stuttgarta u Hajduk, iskreno, ono, i nudili su mi dosta i velike novce i sve, ali međutim, ne znam, meni je Hajduk sve u životu, ja sam rekao tad tim menadžerima to da mi vjera ne dozvoljava da idem gore, iskreno, tako mislim, kažem, ne mrzeći nikoga, poštujem svakoga, ali jednostavno kad si ti odgojen u hajdučkom duhu, Dinamo je nama ipak rival broj jedan i sve, jednostavno ne možeš to napraviti, ako si ti malo odgojen kako treba, mislim da ne možeš. Znači, genetski kod je prevladao? Pa genetski kod, sigurno, kažem, opet na stranu sve i ne mrzi nikoga i sve, ali jednostavno ako si hajdukovac, onda si hajdukovac do kraja i to je tako.